Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo merenje. Ovo su zadaci iz zbirke zadataka za pripremu male mature. 280. Oboj kružić ispod vrećice sa najmanjom masom. Dakle, možemo sve da pretvorimo u grame ili sve u kilograme, sve jedno. 2,3 kg, to je kada 2,3 pomnožimo sa 1000 i to će biti 2300 g. 2,25, takođe pomnoženo sa 1000, to je 2,250 grama i 2 kg i 45 grama, 2 kg je 2000 grama plus ovi 45, dakle 2045, što znači da će ovaj poslednji biti najmanji. 281. Oboj kružić u koloni tačno ako nejednakost je tačna, ili oboj kružić u koloni netačno ako nejednakost nije tačna. Ovdje imamo 2,5 decimetra je veće od 2,5 decimetra, to je nelogično, nemoguće, tako da je to netačno. 2 metra veće od 22 decimetra, s obzirom da 2 metra je u stvari 20 decimetra, dakle i ovo neće biti tačno. 3 kg je manje od 3000 grama, 1 kg ima 1000 grama, što znači da je ovo 3000 grama. 3000 nije manje od 300, pa je i ovo netačno. 2 tone je veće od 200 kg, e ovo će biti tačno, zato što 1 tona ima 1000 kg, pa je ovo 2000 kg, 2000 je veće od 200. Idemo na 282. Stevan, Marko i Željko organizuju trku puževa. Nakon sat vremena izmerili su rastojanja koje su puževi prešli. Stevanov puž je prešao 57 cm, Marko puž je prešao 59 m, a Željko je prijavio da je njegov puž prešao 0,00058 km. Čiji puž je pobedio? Dakle, Stevanov 57 cm, Marko puž 0,59 metara, pretvorit ćemo to u centimetre tako što ćemo pomnožiti sa 100, jer 1 metar ima 100 centimetra, pa je ovo 59 centimetra. I na kraju imamo Željko, 0,00058 puta, 1 km ima 1000 metara, pa množimo puta 1000 za metre i dodamo još dve nule za centimetre, pa će ovo biti jednako. Dakle, ovdje imamo 5 nula, ovdje imamo 5 decimala, što znači da će ovo biti 58 centimetra. Što znači, najduže rastojanje je prešao Markov puž, 59 centimetra, pa će biti da je on pobednik. Idemo na 283. Putokazi na slici prikazuju udaljenost nekih objekata od Ivanovog prenoćišta, do kog objekta je udaljenost najveća. Najveća udaljenost, s obzirom da imamo metre, kilometre, sve ćemo pretvoriti u metre. Ovo je 3,3 puta 1000, to je 3300 metara. 3,25 kilometra, dakle to je 3250 metara. 3 km i 35, 3035 metara i ovo je već u metrima. Treba da odredimo najveću udaljenost, pa očito je to prodavnica, tako da ovdje samo dopišete prodavnice i to će biti naš konačni odgovor. 284. zadatak. Katarina, Ivan i Milan učestvuju u polumaratonu. Polumaraton je trka u ukupnoj dužini od 21 km. Dobro. Tačno u 13 sati Katarina se nalazila na udaljenosti od 15,4 km od starta. Ivan je udaljen 15.410 metara od starta, a Milan je bio 5,8 km udaljen od cilja. Dakle, za Katarinu i za Ivana je data udaljenost od starta, a za Milana je data udaljenost od cilja. Pretvorit ćemo sve u metre, dakle, puta 1000, pa je ovo 15.400, a ovdje će biti 5.800.
I sad, s obzirom da je ovo udaljenost od starta, morat ćemo i ovo da pretvorimo, to je 21.000, pa da oduzimamo. Kad od 21.000 oduzmemo ovih 15.400 metara, imat ćemo da Katarina je 5.600 metara od cilja. Dakle, ovo je bilo od starta, a ovo je od cilja. Isto tako moramo i za Ivana, za Milona nam je već dato, dakle, udaljenost od cilja. Dakle, 21.000 pa minus 15.410, dobit ćete 5.590 metara. Što znači da je Ivan najbliži cilju, dakle, imamo najmanje rastojanje. Dakle, odgovor je Ivan. Ovaj zadatak može malo da nas povuče da pogrešimo, dakle pažljivo čitajte jer vidite da ovde piše od starta, a ovde piše od cilja. Tako da morate sve da stavite u toj nekoj ili od starta ili od cilja pa da vidite ko je najbliži. Idemo na 285. zadatak. Petar, Marko, Jovan, Stanko i Milan su 2011. godine na svojim njivama posejali pšenicu. Prinos po hektaru je prikazan u tabeli. Čija njiva je imala najveći prinos? Pa pretvaramo sve u istu jedinicu, pa sad ili ćete u tonama ili ćete u kilogramima, gramima, sve jedno, možda je bolje u tonama. Dakle, jedna tona ima 1000 kilograma, pa kad ovo podelimo sa 1000, to je 4,7 tona. Ovo su grami, dakle 3 nule to će biti do kilograma i 3 nula do tona, pa je ovo 4,522 tone i 4 tona 650 kilograma imamo ovde. Dakle, šta će biti najveći prinos? Dakle, logično je da to bude 4,72, jer je to, dakle, najveći broj. Što znači, Jovan će biti naš konačni tačni odgovor. Idemo na 286. Mihajlo ima 35 evra i 20 dolara. Želi da kupi patike koje koštaju 7200 dinara. Kad je izračunao koliko bi dinara dobio za evre i dolare koje ima, shvatio da mu nedostaje još novca. Koliko dinara Mihajlu nedostaje da kupi patike? Dakle, ima 35 evra, s obzirom da je kurs 119 dinara, množimo puta 119 i dobit ćemo koliko je to dinara. Kad to negde sa strane pomnožimo, dobijemo 4165 dinara. Sada imamo 20 dolara puta, 1 dolar ima 100 dinara, pa je to 2000 dinara. Dakle, on ukupno ima 6165 dinara. S obzirom da patike koštaju 7200, dakle, oduzmete 7200 pa minus 6165. I to je 1035 dinara. Dakle, fali mu još 1035 dinara. Idemo na 287. zadatak. U tabelama su prikazane cene goriva u SAD i u Srbiji. Cena, dakle, dizel goriva, 1 galon, 3,8 litara, 1 dolar, 100 dinara. Dobro. Koliko se litara dizela može kupiti za 15 dolara u Americi, a koliko u Srbiji i prikaži postupak? Za 15 dolara u Americi mi možemo kupiti 15 podeljeno sa 3, pošto je 1 galon 3 dolara, dakle možemo 5 galona da kupimo, a pošto je pitanje koliko litara, moramo to da pomnožimo puta 3,8, dakle da pretvorimo u litre. 5 puta 3,8 je 19, što znači da može da se kupi 19 litara u Americi. Sad za Srbiju imamo ovde 150 dinara, a 1 dolar je 100 dinara, što znači da mi ovde imamo koliko dolara, dakle 150 dinara bi bilo 1,5 dolara. Što znači da ćemo podeliti 15 podeljeno sa 1,5 da vidimo koliko je to litara.
To je u stvari 150 podeljeno sa 15 i to će biti 10 litara. Dakle, tih 10 litara pomnožimo sa, u stvari nema potrebe da množimo jer su to litri, dakle ne pretvaramo u litre, tako da možemo da kupimo 10 litara i to će biti naš konačni odgovor. Dakle, kod Amerike smo pretvarali ovde dodatno iz galone, pošto su ovo bili galoni, morali smo da pretvorimo u litre, pa smo zato množili puta 3,8. A kod Srbije, dakle, se direktno vidi cena u litrima, tako da smo jedino morali ove dinare da pretvaramo u dolare. I to je to. Idemo na 288. zadatak. Berg živi u Turskoj i došao je da poseti svoju drugaricu Kaću koja živi u Srbiji. Prvog dana je u menjačnici zamenio 1500 turskih lira za koje je dobio 15.600 dinara. Kada je potrošio taj novac, izračunao je da će mu za kupovinu suvenira i troškove koje ima do kraja boravka biti potrebno još 9.360 dinara. Koliko još turskih lira Berg treba da zameni za planirane troškove? Ovo možete li preko proporcije ili možete dakle da nađete prvo koliko iznosi taj kurs dinara tako što ćete 15.600 podeliti sa 1.500. U tom slučaju dobijete da je to 10,4. Dakle, za jednu tursku liru dobije se 10,4 dinara. Pošto mu je potrebno još 9.360, kad podelimo ovo sa 10,4, mi ćemo dobiti 900. Tako da će naš konačni odgovor biti 900 turskih lira. Dakle, može ovako, dakle, prvo nađete za jednu tursku liru koliko iznosi, pa onda tražite za koliko već treba. A možete i preko proporcije, tako što samo zapišete, dakle, 1500 turskih lira je 15.600, onda imamo 9.360 će biti x lira i onda je ovo direktna proporcija. Dakle, više lira, više dinara i obrnuto. I onda samo postavite proporciju. Dakle, može ili na ovaj način sve jedno. Idemo na 289. zadatak. U internet prodavnici Intnet proizvodi se plaćaju valutom koja se zove bit novčić. Lucija je kupila električnu gitaru i platila je 3120 bit novčića. U internet menjačnici je za 450 evra kupila 3150 bit novčića. Koliko bit novčića vredi 1 evro? Dakle, ona je za 450 evra kupila 3150 bit novčića. Kada 3150 podelimo sa 450, mi ćemo vidjeti koliko vredi 1 euro. Dakle, u pitanju je 7, pa je naš konačni odgovor 7 bit novčića. I to je konačan odgovor. Dakle, ovo je suvišan podatak u zadatku. Dakle, koliko bit novčića vredi 1 evro. Dobio se tako što podelimo. Dakle, ona je za 450 evra kupila 3150, što znači samo kada podelimo te dve, mi ćemo dobiti koliko vredi 1 evro. Idemo na 290. Đorđe i Dimitrije putuju u Republiku Mađarsku. Planirali su obojica da potroše istu količinu novca po 16.000 dinara. To ćemo ovako podvući. Đorđe je dinare razmenio u mađarske forinte na pokursnoj listi prikazanoj u tabeli. Dakle, imamo da je jedna mađarska forinta 0,32 dinara. Pošto je on menjao u dinare u forinte, mi ćemo 16.000 podeliti sa 0,32 da dobijemo koliko je on u stvari dobio. Dobio je 50.000, dakle, tih forinti. Dimitrije je malo komplikovao stvari, pa je prvo pretvorio u evre. Dakle, on je 16.000 dinara pretvorio u evre, a 1 evro ima 118,5 dinara.
pa ćemo podeliti ovde 118,5 da vidimo koliko je on evra dobio za ovo. Dakle, 16.000 podeljeno sa 118,5, ja sam dobila 135,02, a pošto u zadatku kaže da su menjačnicu zaokruglili količinu evra na najbliži ceo broj, to će biti 135 evra. I onda je u Mađarskoj dobijene evre razmenio u forinte, pri čemu je 1 evro plaćeno 360. Dakle, 135 evra puta 360 forinti, da vidimo koliko je to. To je 48.600 forinti. Što znači da je Đorđe dobio više od Dimitrija i to, dakle, kad oduzmemo 50.000, minus 48.600, dobijemo da je to 1.400. Dakle, dobio je 1.400 forinti više od Dimitrija. Povratna avionska karta iz Beograda za Moskvu iznosi 255 evra. Kolika je cena karte u rubljama po kursu datom u tabeli? Dakle, sve je u dinarima. 1 evro, 123 dinara, 1 rublja, 1,7 dinara. Znači, mi ćemo morati prvo ovih 255 evra da pretvorimo u dinare, tako što ćemo množiti puta 123. Dakle, 255 puta 123, negde sa strane pomnožite, to je 31.365 dinara. Sad ovo treba da pretvorimo u rublje. Dakle, 31.365 dinara podelimo sa 1,7 da vidimo koliko je to rublji. Dakle, to je 18.450 i to će biti naš konačni odgovor. Idemo na 292. zadatak. Obuj kružić ispred tačnog odgovora. Dužina 0,7865 metara zaokrugljena je na najbliži centimetar je. Dakle, prvo ćemo ovo da pretvorim u centimetre, s obzirom da 1 metar ima 100 centimetra, množimo puta 100. Što znači da će ovo biti 7,8, dakle, pomeramo za dva mesta, .655. E sad, pošto smo dobili broj koji za decimalu prvu ima šesticu, a iza nje petica, onda povećavamo pa će to biti 79 centimetra. Ovde su nam odgovori dati u metrima, dakle 79 centimetra u stvari 0,79 metara, znači suprotno samo podelite sa 100, dobit ćete 0,79 metara, pa će ovo biti tačan odgovor. Idemo na 293. zadatak. Obuj kružić ukloni tačno ako je tačno ili obuj kružić ukloni netačno ako tvrđenje nije tačno. Broj 109,2, najbliži ceo broj je 110. Ovo je netačno, dakle postoje pravila da kada prva decimala koja se odbacuje je veća od 5, onda se zaokružuje na veću cifru, koliko je manja, onda se zaokružuje na manju. Ovde bi bilo 109. Broj 3,4556, najbliži broj sa jednom decimalom je broj 3,5. Sa jednom decimalom to bi zaista bilo tako, jer prvu cifru koju odbacujemo je 5, a iza je 5,6, dakle to je zaista 3,5, pa je ovo tačno. Broj 499,4, najbliži ceo broj je 500, ovo nije tačno, bilo bi 499. Da je bilo zarez 6,7,8,9, onda bi bilo 500. Idemo na 294. zadatak. Miloš ima aplikaciju na telefonu koja meri vreme provedeno u nekoj aktivnosti pri korišćenju telefona. U tabeli je prikazano vreme korišćenja određene usluge po danu za nedelju i ponedeljak u satima. Pod A. Miloš je sve vrednosti u tabeli zaokruglio na najbliži ceo broj, a zatim odredio koliko je sati proveo ovim aktivnostima tokom ova dva dana. Koji broj sati je Miloš dobio? Ajmo da vidimo. Ako ovo zaokružim, to će biti, dakle treba da zaokružimo na ceo broj, al tako? Najbliži ceo broj, to će biti 1 sat. Ovde će biti 2 sata,
E sad 0,78, dakle 7, dakle bit će 1, povećavamo, ovo što ne računamo, to je 0 sati, 0,96, dakle približno je 1, ovde imamo 1,25, približno je 1, 0,24 to je 0 i 0,15 približno je 0. Što znači ukupno imamo 1, 2, 4, 5, 6 sati. Dakle, 6 sati je proveo u ovim aktivnostima približno. Pod B. Za koliko se tako dobijena vrednost razlikuje od tačne vrednosti? E sad, tačnu vrednost ćemo morati da izračunamo. Dakle, negde sa strane saberete sve ove vrednosti koje imamo u tabeli. 1,46 plus 2,27. Dobije se približno 7,21 kada se sve to sabere i mi od toga treba da oduzmemo ovih 6 sati, pa je to u stvari 1,21 sat. Dakle, za toliko se razlikuje. Dakle, šta sam uradila? Sve ove vrednosti bez, dakle, za okruživanje smo sakupili, dobili 7,21 i onda oduzmemo ovo što smo zaokružili, ukupno 6 sati i dobit ćemo za koliko se razlikuju. Idemo na 295. U tabeli su date približne vrednosti nekih kvadratnih korena, popuni prazna polja u tabeli. Dobro. Broj za okruge na 6 decimala iznosi ovako, za koren iz 5. Treba da ga zaokružimo na 2 decimale, pošto odbacujem šesticu, ovde će biti 2,24. Na najbliži ceo broj, onda će biti samo 2, zato što odbacujemo prvo dvojku, iza nje je trojka, dakle samo 2. Koren iz 56 na 2 decimale, dakle s obzirom da trojku odbacujem, ostaje 7,48. E sad, na najbliži ceo broj, biće 7, zato što je manje od 7,5. Idemo dalje. Ovde na 2 decimale to će biti 23,81. Ceo broj, s obzirom da je osmica, prva koja se odbacuje, dakle uvećavamo, pa će biti 24. I ovde sad poslednji, odbacujem dvojku, dakle ostaće 75,35. A ceo broj, pošto odbacujemo trojku, dakle, ostaje 75 i time smo rešili. Idemo na 296. Upiši susedne prirodne brojeve tako da nejednakost bude tačna. S obzirom da imamo koren iz 40, prvi koren nekog broja koji znamo da je veći od 40 je koren broja 49 i to je 7, a manji od 40 je 36, koren iz 36 je 6, tako da se ovo nalazi između 6 i 7. Za 125, prvi veći koji znamo je 12, zato što je 12 na kvadrat 144, a manji će biti 11, jer 11 na kvadrat je 120. 21, a 125 se nalazi između toga. 620, svi znamo da je 25 puta 25, 625, pa će ovde biti 25, a ovde će biti 24, dakle uzmete broj manji, to je 576, tako da se nalazi između 24 i 25. Za 901, svi znamo da je 30 na kvadrat 900, tako da će biti između 30 i naravno 31. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, samo se setite čije korene znate. Dakle, s obzirom da ovde bilo 40, svi znamo da 49 ima 7 puta 7, tako da će ovde biti 7, a manje od toga je 6, tako da 6 puta 6 je 36. 40 se nalazi između 36 i 49, pa i njihov koren se nalazi između ova dva broja. To je sve za ovaj video. Pozdrav!